Dobro nam došli na novu i sada je red na te minute koji su naša dnevna doza sreće. Mada... Iako, našoj glavnoj junakinji je verovatno na kraju priče nije bilo ni do sreće ni do smeha. Joj, jadna Natalija Escudero. Ona radi na javnom servisu Španije i ona je počela da vrišti uživo od sreće u programu misleći da je osvojila milione evra na lotu. Znači, gledajte, ovo je lice žene koja veruje da je dobila glavnu nagradu. Međutim, ne, ona je u programu rekla da se ne vraća na posao, tako je. Da daje otkaz, da, jer što bi radila ako ima 5 miliona. Međutim, tek kasnije shvatila da je osvojila 5000 evra. Da, u suštini premiju je ona dobila, ali je dobilo još mnogo ljudi. Sve to je moralo da se podeli na više dobitnika. I jadna Natalija je možda skupila neke pare za odmor. Ona je dodala da želi da objasni postupke gledaocima koji su se osjećali prevareno, izvinila se zbog zabune i rekla je... Pogledaj koliko je sreća. Znaš šta je rekla? Idem na odmor. Pa bar nešto da uradi sa tom nagradom. Ne, ovo je stvarno depre. Ovo naša dnevna doza sreće mi je nešto tužno danas. Do tebe. A? Do tebe. Pa idi pre 5 miliona. I ništa onda. Dobro, barem taj trenutak kad pomisliš na 5 miliona. Ajmo mi dalje. Nastavljamo u duhu Španije. Našim današnjim gostima Španija je bila druga kuća. E, a i ta dešavanja u rukometnoj reprezentaciji od juče danas nam deluju kao neka španska serija. Ali pre svega toga, danas nam je izuzetno čast i zadovoljstvo što su među nama legendarni sportisti, jedni od naših najuspešnijih rukometaša. Dragan Škrbić i Nedeljko Jovanović, naši gosti. Vama! Zdravo, dobrodošao, kako si? Pa dobrodošli. Dobrodan, kako ste? Dobrodošli. Hvala, hvala. Izvolite. Bolje vas naši, hvala. Hvala. Jeste videli ovu špansku? Sreću. Videli smo i igrali. Videli ste šta? Videli smo i igrali ovu... A igrali ste i vi tu igru, jel? Ja sam tu igru igrao sem... Ove godine prvi put da nisam igrao, inače sam igrao uvek svake godine. A što to nije loto? Šta je to? To je loto, to je u stvari novogodišnja lutrija. I to igra, mislim da u Španiji ne postoji osoba koja ne igra tu lutriju. Znači to igraju od familije, zajednički kupuju te lozove, klubovi, kompanije, znači svi igraju. I zato su i toliko velika... Zato su u stvari ta nagrada podelila na toliko delova, da. Veliki ulog, ali to su brojevi koji su u stvari, ta nagrada je ukupna, ali se to deli po tim lozovima, tako da ova gospođa nije dobila sve. A jesi dobio nekad? Nikad ništa, zato ove godine nisam ni... Da, ti kad si bio u Španiji. Ja sam znao u startu da takve stvari nikad me neće, što kažu, dodirnuti. To je bukvalni prevod, pošto postoji jedna reč, oni kažu to tako, dodirnula me nagrada, dobio sam nagradu. Znači da takve stvari... Recite ono špansko. Me ha tocado. Eto, me ha tocado. Tokar je dodirnuti. Znači, kod tebe ima samo na rad ono što se može. Samo, nema muka. Nema hleba bez motike. A koliko se znate vas dvojice? Koliko godina? Možda i previše, ne znam koliko. I pre nego što smo se rodili kad? Pa ja ne znam kad smo se upoznali. 90-a. Pošto celog života. 79-a, 90-a. Pa ne znam. Znači... 30 godina, jel? Dosta, da. Da smo bili mladi. Da, uopšte nije to naivno poznanstvo. E sad, vidjeli smo kako su ludi ovi reporteri u Španiji. A šta je vas u toj Španiji omađijelo? Pa, mislim da je za jednog sportistu u Španiji... Ne samo za sportistu, nego inače ovako za život. Zemlja koja je možda u Evropi najbolja za nas, za naš mentalitet, za mentalitet naših ljudi. Za Srbe, za Srbe. Pa da, oni su, Španci su onako dosta interesantni kao narod i kao ljudi. Dobra je klima, dobra je hrana, dobri su ljudi, tako da je sve na mjesto. A i u naše vreme rukomet je tamo bio dosta jak, su bili klubovi, tako da je i to bilo s te strane atraktivno za nas da živimo i igramo tamo. Međutim, ti si trenersku školu završio upravo u Španiji, je li tako? Da, da. U Španiji sam išao 2 godine, ispolagao sam te ispite, tako da nisam htio da se vezujem za Srbiju. Bilo mi je možda čak i, da kažem, u tom nekom trenutku i jezički onako izazov da probam da uradim to u Španiji. Imamo dosta prijatelja tamo posle toliko godina. Taj mentalitet, generalno što kaže Dragan, nam odgovara, znači plus ove sve stvari i mentalitet. Njihov način života je jednostavno jedna priča u kojoj se bukvalno mi vrlo lako uklapamo, nalazimo i saživljujemo sa tim svim detaljima u svakodnevnom životu. Što je jako čudno, posmatrajući razdaljinu, da kažemo, između Španije i Srbije, odnosno
onomad one stare Jugoslavije. Ali generalno, što kaže Dragan, sve Dragan, te činjenice... Sad zvanično Dragan. Škrba, znači dobro, bio. Škrba. Izvinjavam se, gospodine Škrba. Njemu ti njemu reci Nedeljko. Ne, nego da. Neđo. Neđo. Znači, sve to utiče, da kažemo, bukvalno i na naš neki psihički status u toj zemlji u kojoj se nalazimo, gde igramo, da osvajamo dobre rezultate, da pravimo i da se jednostavno dobro osjećamo i da to bude neka poletna motivacija koja nas nosi. A, dobro. I u tom trenutku je bilo veoma lako. Znači, ajmo konkretno. A noćni provod u Španiji? Apsolutno, vrhunski. I dugo traje, zamorno je. Da, da nije kasno, to lako kasno počinje, rano se završi. Pa da, tamo se na večeru ne ide pre neki 10-11. Tako je, da, tako je. Da. Sati na večeru, posle toga se ide negde na piće, u neki kafić ili kako oni to zove, bar. Pub. Čekajte, a vi ljudi sportisti, kad se to kaže sportski život, odricanja, trenizi, ceo dan, kako ste se vi uklopili? Ali to je druga generacija. Kako stižemo, kako stižemo? Da, e, pa kako ste vi to sve? Ja bih rekao kako ko. Ja recimo kao Škrba nikad nisam mogao. Oni čak i ovde, kad smo imali, sad možemo da kažemo, takve neke stvari, znači pripreme... Možda gleda neko od ovih naših reprezentativaca u Beogradu. Pripreme u Beogradu. Ovaj Škrbić je mnogo lakše odnosio. Uveče izađe malo, ali ujutru u 10 na treningu u top formi, a ja sa sve spavanjem ujutru jedva se krećem. On i onako da... spava, voli da spava. Aha. I onda uveče ako izađemo, to je onda sutra dan mrcvarenje na treningu. A ja sam imao ono, kao ako si sinoć mogu da izlaziš, onda možeš da budeš sad i prvi na treningu. To si ti u stvari sam, sam ja sam da, sebe. Upoznala. Jedne januarske večeri, 9. januara, u 5 ujutru na izlasku iz kluba. Dobro, ne znaš, se uklapa. To čak ni ti ne znaš, da. I tako smo se nešto na vratima upoznali. On je meni rekao, ti si poznata i ja sam poznata da se upoznamo. I kao, sad moramo, idemo na aerodrom. I ja kažem drugaricama, idu na aerodrom iz diskoteke, a on je krenuo na evropsko prvenstvo. Tako rukom je to pravo iz noćnog kluba. Tako to rade pravi šampioni. U pet i to mislim da ste tada i pobedili. Pa mislim da je bilo to ono pred put, da bi što brže da prođe vreme u avionu, to pa smo onda izašli. Da bolje odspavaš. Da odspavamo u avionu i onda smo prekosutra spremni za trening i utakmicu. A jeste tako je bilo, stvarno. To su zanimljivi ovi sportisti u penziji, kako otvoreno pričaju o svemu. A kad nam dođu ovde, znaš, kad su aktivno takmiče, onda ne, onda treninzi dva puta dnevno, ne, uredan život, sve. Ne, ovdje imamo istinu. Zato što je on sad funkcioner u Rukometnom savezu i sad ako te slušaju mladi igrači... Pa zato kažem, nadam se da su sad na treningu ovo vreme da ne gledaju ovu emisiju. Ali dobro, to je, mislim, ja mislim da sportisti su mladi ljudi i to isto, mislim da je sve što je u granicama i ako mogu da sebi to priušti, da dozvoli, kao što sam ja mogu. Pa dobro ljudi, ali vi ste imali rezultat, hajde da, pa, da ne, to istakne. Pa neđe što kaže, ja sam mogu, znači ja sam mogu, ne znam da li je to genetika, da li je to taj neki mentalitet ili šta je, ja sam mogu da izađem i da sutra dan budem najbolji na treningu. On nije mogu, onda sam me govorio, nemoj, neđe sa mnom, ideš, idi ti spavaj. Neđe, da je popim lepo spavaj. Dragi Nedeljko. Lepo me ispoštovo, lepo. Fino, da, drugarski onako. Da. Ne, ali kažu ali kome... ima obavezu da se tiho vraća u sobu. Ne, ja sam zaboravljao stvari. Tiho da se vraća. E, bili smo jednom, to je bilo svetsko prvenstvo u Portugaliji. I sad ja sam, idemo na utakmicu, igrali smo sa Portugalijom, oni domaćini to se spremili kao da nas pobede, ne znam nija, to je bilo da li osmina finala ili četvrt finala. I mi krećemo na utakmicu i u hotelu kao da popijemo kafu pre nego što uđemo u autobus. Ja sam nosio onaj kao neki neseser u kojem su bile moje patike. Stavio sam pored stolice i uđemo u autobus i meni taj neseser ostane. A bio je nama vodič tamo, jedan naš dečko iz Kruševca, Duda Punoševac. I ako bude gledao ovu emisiju, pozdravio bi ga ovim putem jer tamo bio naš domaćin pravi. I sad mi u autobusu, već treba krenuti u autobusu halu kad Duda trči iz ovoga, kako se zove, iz kafića, iz tog hotela i nosi patike. Ja, čovječe, za malo da zaboravim, ja rekao, za malo da zaboravim patike i mi tu utakmicu pobedimo i to ove Portugalce razvalimo. I kaže meni Duda, kaže, znaš što, ovo je bila sreća, ajde sutra dan ti opet ostavi patike da ti opet ja donesem u autobus i to je kao tako. I ja ostavio patike, ušao u autobus, kad Neđa dolazi s patikama, čovječe, dok li ja više da razmišljam o tebi, uvijek zaboraviš nešto. Da ste pobedili posle i tu. Tu smo u utakmicu nerešeno igrali i ispali. Znači, Neđa je kriv. Patike ne direk. Izgleda da lošu sreću sam odoneo. E, ali pazi sad, vaš početak je neobičan i sad ćemo vidjeti tu utakmicu iz 93. godine. To je 3 godine, tada ste se već poznavali. E sad, ne vidi se baš najbolje, ali se pamti, jel da? Pamti se dobro. Aj, kako pamtiš? Po dobro i po zlo. Ja, to mi je najteži poraz u karijeri i nikad neću zaboraviti tu utakmicu. U Zvezdi igra mladi Škrba, da objasnimo. Da? Da.
A onda Nedeljko daje utakmicu protiv Zvezde. Daje gol protiv Zvezde. Partizanu igra još mladi Nedeljko. Još mlađi Nedeljko. Daje odlučujući pogodak mladi Nedeljko. I posle produžetci, penali i mladi Neđa pobedi tu utakmicu, a ovaj malo stariji Škrba izgubi. I ode da plače. I ode da plače. I to je moja bila... Jesi plakao nekad posle izgubljene utakmice? Jesam tad. Samo tad. I plako sam kad smo izgubili u polufinalu svetskog prvenstva u Francuskoj proti Švedske. Dobili smo gol u zadnji sekundi. Slično je bilo ovako kao ova utakmica. I tad sam plakao isto. To mi je tad sam osetio da je ono moje neko... Moj zenit već prolazi i da ću možda igrati još za reprezentaciju koju godinu, ali već sam osjećao da će uskoro biti kraj reprezentativne karijere i to me onako pogodilo taj poraz jer smo izgubili u polufinalu, nismo igrali finale i ovo mi je najteži poraz u životu zato što je bila ta utakmica. Pa Nedeljko, šta uradi čovek? Nije znao. Pravo da vam kažem, ja se ne sećam ovog detalja. Znači, ja sam tek posle 10 godina prvi put pogledao Znači, oko 2000-te, tako nešto, imao sam priliku da pogledam ovu utakmicu. Ali ovog detalja, kad sam ja dobio loptu, kad sam se zaleteo, skočio i šutno, ja se ničeg ne sećam. Ja se sećam, sad ću da vam objasni kako je to bilo. To bi bilo To su tragovi na duši. Znači, kao kad bi ja napravio faul ovde, a sud je rekao da se izvede tamo. E, tako je to bilo. Znači, mi smo napravili faul na centru, a oni su izveli, evo, pogledajte odakle šutira Neđa, sa 9 metara. Faul je bio na 13-14 metara, to je činjenje. Oni su se malo po malo pomerali prema golu. Ima ovdje jedan gospodin sa brojem 4 koji je vrlo iskusno iz moje ekipe Maglajlija prišao sa tom loptom na deveteracu, dakle je realno moguće izvesti taj udarac i dati go. Tako da u toj gužvi, jer je veća frka bila, da li je ostalo 5 sekundi do kraja ili 2 sekundi? Ali da se sećaš. Svađa je bila. Mislim, za gol skidam kapu. Ne, sećam se ja. A je li taj vaš rivalitet sa terena, je li ostaje na terenu ili ga ima i ovako u nekim prepucavanjima? Kako ste vi prijatelji, toliko dobri i toliko se dugo družite i poštujete, a ovdje je bio ovakav rivalitet? Zato što smo igrali u reprezentaciji, to je bio rivalitet Zvezda Partizana, ali smo i u to vremenu bili zajedno u reprezentaciji od omladinske preko A reprezentacije, a nas dvojica smo bili uvek u sobi zajedno. Znači mi smo bili... I da smo htjeli, nismo smjeli da se svađamo. A kako to budete u sobi? Vi odlučite ili vas razred trener razvrstava? Pa u principu u reprezentaciji smo mi sami. Aha, sami birat, neko u školu. Da, i onda bi bilo krajnje i nepraktično i jako loše i za reprezentaciju. Pa ne, ima nekih trenera koji to baš, kako se zove, insistiraju da se menjaju cimeri, da ne budu uvijek isti, da se malo tako pravi taj timski duh. A kod nas je bilo ono, izabereš cimera, ja sam izabrao Neđa, pošto sam ja stariji. Bez obzira što je Partizanovac. Možda sam ja tebe izabrao da ti ne znaš. Ne, ja sam bio kapitan. Bez obzira što je Partizanovac. E, Neđa, pomozi nam. Da li nam otkriješ jednu sliku u kom dresu pozira mali Škrba. Sad ćemo da je vidimo. Mi smo danas... Ovo, teška priča. Mislim da je ipak Partizanov, a? Jeste. Partizanov kupio mi ujko na ovaj... Znači, ipak je vera i nevera kupio mi ujko. Pa znači, mi smo sad zapajili. Od malih nogu. Ovo mi malo da zakuvamo. Ne, ovo je od moje sestre dres bio, pa znam. Aha, pa si ovo nisi imao što drve. Jel kupio ujko ili je dres sestre? Čekaj, moraš da se odlučiš za jednu stvar. A možeš da se vadiš na crno-belu fotografiju, mogao si da slažiš. Ne, ja ne znam, ne vidiš. E, zato smo i pitali, jer smo mislili možda je crno-bela fotografija, a u stvari dobili smo priznanje da je... Negde... Prikriveni Partizanovac. E, zima je bilo dugi rukav. Da, upravo to. Negde sam u nekom trenutku možda za ovih svih 30 godina načuo da je on negde imao neke simpatije prema Partizanu. Aha. Sad, da li od njegovog pokojnog oca ili ne znam od koga, negde sam to načulio i... A od mame, sigurno. Evo, vidiš da je istina. Od mame? A ona sve zna. Ajde, vidimo. Imamo mi još jednu sliku. Pa ja sam rekao. E, pa ovo je bilo pre neki dan. A to je nova sveža slika, jel? Da, jeste. Šta mama sve zna, šta mama priča, beba? Znači, naši su roditelji bili nama uvek, i moji i Neđini, uvek su nam bili navijači, najveći podrška. I onda je to bilo zajedničko tugovanje i zajedničko radovanje. Kad smo bili, gde smo došli negde sa svetskog prvenstva, evropskog, osvojili smo medalje, onda je kod mene bilo ono... Čekali su nas, naravno, kući. Moji roditelji, njegovi roditelji, to je bilo zajedničko. Evo još jedna porodiš. E, pa to je to, da. Evo ga ko Viljko dole, evo i tebe. Jeste. Ovo je bilo... Vidi ga Pavle, sa medaljom. E, vidiš, ovdje sam u crvenom dresu. Vidi mene, 20 kila manje, šta je ovo? Moguće ovo? Ma nije, to je fotomontaža. Ne znam iz koje je ova slika godine, ali znate šta? Moj otac isto. Pošto ste živjeli u drugim zemljama od onih gdje su vam roditelji.
I kad se vratite, kad su pauze u klubovima, šta je ono sa čim su vas dočekivali na trpezi? Kad sedneš u avion i kažeš, e, sad ću da idem na, ne znam, staru gibanicu, šta je to? Znači, ja sam jednom došao u Beograd i hteo sam da mami napravim iznenađenje. To je moj zet, on kaže, ajde ti, ja nemoj da je govoriš ništa, da dolaziš pa da je napraviš iznenađenje. I ja sam došao na vrata, ona se naljutila zato što nisam ja javio da ona meni spremi ono što ja volim. Što ti volim. A šta je to bilo što mama sprema kad dolazi sin? Znači, mama pravi pitu, ali ona pravi neki trougliće. Aha. I to onako zavija na neki kao trougliće. To je, znači, fenomenalno. Znači, to je ono kad sedneš u avion, pa kaže Nedeljko, ko je to bilo? I to se nosi sad za ovaj... Ko je to bilo jelo, ko je kuća? Sad nosiš u Španiju. Ja se ne sećam previše dočekivanja, ali se sećam ispraća. Po tome sam bio poznat i stalno su me malo prozivali zbog toga, jer svaki put kad krećemo na neko putovanje, to su torbe. Ako je neko gladan, zna se da kod Neđe ima svega. Kod mene ima i voća i kolača i pita s mesom i svega. Tako da sam uvek mnogo toga nosio. Jednom prilikom sam nosio, kad smo išli u Japan, i taj let je bio pre svega 8 sati do Pekinga, ja mislim posle još 15 sati do Australije. Ne, za Australiju smo išli olimpijske igre. I negde na pola puta tamo od Pekinga, već kad smo krenuli, otvorim torbe, ono bilo u kesi, valjda se zaparilo sve, ono se raspalo sve, ono smrdi, rekao, ljudi moji, da li je moguće ovo? I oni uzmu i pojedu, nema veze. Ma ne, onda smo sve bacili, ono razočarenje, nismo imali šta da jedemo. A znaš da to danas više ne biste mogli? Zato što je Evropska unija usvojila pravilo da više ni jabuku u koferu ne možeš da imaš. Ni sendič, ništa. Mama bi džabe pakovala. Mora kupujemo na terminalu. Pa nije to nego kad poneseš od mama. A kažete nam, kako danas ljudi reaguju na vas? Vas dvojica, vi ste legende u našem sportu. I evo sada više ne igrate, ali ljudi kada vas sretnu, kakve su to reakcije, Dragane? Pa ljudi pamte nas kao igrače koji su igrali za reprezentaciju. Tad je rukometu bio uspešan, osvajali smo medalje, ljudi nas pamte po tome. Pamte nas po ovoj utakmici, ovo što smo videli sad, recimo. Znači, neverovatno koliko ljudi je gledalo tu utakmicu i koliko ljudi se seća još uvijek te utakmice i komentarišu kako vam ga je Neđo dao i tako. Tako da još uvijek to se pamti i taj naši rezultati. I stvarno je to nekako godi. Ne mogu da kažem da ne godi da se ljudi sećaju toga i da nas pozdrave, da nam se jave, da... Da te negde rane, 2000-te, 99-te, 96-te, mislim, to stvarno, mediteranske igre u Atini, 91-ve, sve su to samo medalje koje je ređala baš vaša reprezentacija. Toliko da su dosadili. Ja lično moram da pitam. Na neki način, da, očekivani ste bili. Ja bih naglasio da sam prosto malo iznenađen. Zašto? Okej je to ta utakmica, okej su ti neki rezultati klupski, nažalost, u tom trenutku skraćene mogućnosti smo imali zbog embarga. Ali opet, igrajući za reprezentaciju, nismo mi kao košarkaši, odbojkaši osvajali ta prva mesta. Mi smo imali 3 bronzane medalje. Samim tim, možda je to preskromno, možda je to i pogrešno, ali smo možda očekivali da nećemo biti toliko popularni. Ali je neverovatno povratkom iz inostranstva i ponovnim životom, da kažemo, u Srbiji, koliko stvarno ljudi nas prepoznaje na ulici u razno raznim situacijama. Ja to posmatram na taj način da su možda, ajde, nismo bili prvaci, ali su možda se negde identifikovali sa nekim našim načinom, ratničkim, borbenošću našom u tom sportu i predanošću koju smo krasili taj sport u tom našem vremenu. I da jednostavno, pre svega muškarci su to zapamtili, onda je to možda jedan od razloga zbog čega i dalje smo simpatični na ulici. A možda i zato što su to bile 90-te. To upravo, teške, tragične teško godine, vreme, kad smo bili gubitnici u svemu, a dođe nam bronza. Pa mi smo se spremali, recimo, za svetsko prvenstvo u Egiptu, gde smo osvojili bronzanu medalju, spremali smo se u Grčkoj zato što je ovde bilo bombardovanje. Mm-hmm. I tako da i to ima isto razlog što smo eto ostali. Smo bili željni. U sećanju, da. A imali smo i to, bili smo, znači mi smo igrali 4 velika takmičenja, svaki put smo bili u polufinalu, za redom. I to je, mislim, dokaz da smo bili dobra ekipa, jer imali smo taj neki kontinuitet što je u sportu dosta teško, mislim, teško održati se. Pa nego što najteže je trajati, svakako. Da. Ti si bio izabran i za najboljeg igrača, je li tako? Koliko put? Ja sam bio izabran za najboljeg igrača, da. Bio sam izabran od 2000. godine. U Pekingu? A dobro, to je ono kao anketa neka, šta ja znam, zvanična, rukometno svetske federacije. I sad,
ok, to je neko priznanje koje to ostaje u istoriji i bio sam najbolji u rukometu. Možda, to je ništa, to je nebitno. Ali ja mislim da to u kolektivnom sportu da ne postoji najbolji. Mislim da je najbolji onaj koji sa svojih 15 drugara osvoji zlatnu medalju i stoji na tom pobjedničkom postu. Ili je to timski sport i... E, a da li to i današnje generacije misle, to što si sad izgovorio, a mislim da je ključno, to ćemo u nastavku da vidimo mi kako ovaj 25. decembar izgleda na ulicama, još važnije u tržnim centrima. To su sad žile kucavice ovog grada. I nešto nismo sigurni kako te žile izgledaju. Danilo, gde si ti? Gde ti je tržni centar? Očekivali smo da si u tržnom centru. Gde si? Na Crvenoj? Ne. Prvo treba stići do tržnog centra. Prvo treba stići do tržnog centra ovog 25. decembra. Naime, o čemu se radi? Mi smo u 16 časova i 45 minuta krenuli iz naše redakcije na Košutnjaku i odlučili smo da reporterski prođemo kroz Novi Beograd. Preko Mosta na Adi išli smo kroz bulevar Jurija Gagarina pored Delta Citya, gde danas večera zapravo i nema većih gužvi, ali vas gužva onda sačeka u ulici Omladinskih brigada. Problem za vozače je i to što se autobus na liniji 75 pokvario u kružnom toku kod opštine Novi Beograd. I taman kada prođete taj kružni tok, onda vas čeka pravi test vaših živaca, strpljenja, a možda i pustite neku suzu, u ovom slučaju ne sportsku, jer naime od raskrsnice bulevara Mihajla Pupina sa španskih boraca je upravo ovakva situacija koja se menja iz minuta u minut. Da smo se uključili pre nekih 5 minuta, ja bih vam tvrdio kako je najbrže kroz Beograd u ovim trenucima iće autobusima gradskog prevoza upravo zbog ovih žutih traka kojima smeju da se kreću samo taksi vozila i gradske autobuse, ali videli ste na samom početku maltene pravi vozić gradskih prevoza, jer je to sad taj trenutak kada su gužve sve veće u glavnom gradu. Tržni centar ka kom smo se mi uputili nalazi se, kao što kažu u onoj priči, tako blizu, a tako daleko. Vidite i pešake koji koriste ovu situaciju, pa bulevar Mihajla Pupina prelaze u svakom mogućem delu, s obzirom na to da automobili stoje. Nama je od raskrsnice bulevara Mihajla Pupina sa španskih boraca do ove tačke gde se sada nalazimo bilo potrebno nekih 25 minuta i ne mogu da kažem vožnje, pre će to biti strpljenja u automobilu. A kada već govorimo o gradskom prevozu, došlo je i do jedne promene danas u autobusima gradskog prevoza. Naime, ukoliko živite u Železniku, treba da znate da je došlo do kvara na vodovodnoj mreži u ulici Lole Ribara, pa autobusi na linijama 54, 58, 88 i 511 ne saobraćaju ovom trasom. Mi smo pre nekih 30 minuta razgovarali sa dispečarima iz gradskog saobraćajnog preduzeća i oni očekuju da ovi kvarovi budu oklonjeni do 21 sata kada će gradski prevoz ponovo u ovom delu grada funkcionisati normalno. I pogledajte ove retke trenutke sreće u bulevaru Mihajla Pupina kada automobili krenu, ali ti trenuci sreće mogu da se beleže sekundama s obzirom na to da se već sada zaustavljaju vozila. Nama mašu ljudi u svojim automobilima. Ono što smo primetili dok smo stizali do ovde jeste da mnogi ove trenutke koriste da pojačaju muziku u svojim kolima i za razgovor, jer ništa drugo vam ne preostaje. Majo i Nataša, ja sanjam da ćemo mi imati sreće i sportske i junačke i da ćemo stići do kraja ove emisije, do tržnog centra gde smo se i uputili. Još jednom, ono što sam zaboravio da vam kažem, jeste da su u ovim trenucima u gradu najveće gužve iz pravca Novog Beograda ka gradu i to u Terazijskom tunelu. Kažu nam da su velike gužve i na kružnom toku na Slavi. A što se tiče grada, najprohodnija ulica je Kralja Milana. Šta da vam kažem, ja mislim da je ovo samo početak novogodišnje euforije i da ćemo morati da se naviknemo na ovu situaciju u saobraćaju i na ove slike. Strpljenje. Strpljen, spašen i... Nemojte plakati ukoliko se nađete u ovakvoj gradskoj duži. A brže bi stigao da si išao peške, dragi moji. Danilo, sat i po sa Košutnjaka do Novog Beograda. Sledeći put iz Ravije. Hvala, Danilo. Još jedna bitna informacija, s obzirom na to da ste vas dve u studiju već nekih 45 minuta, sat vremena, slaba kiša je rominjala u glavnom gradu sve do pre nekih 10-15 minuta, pa je možda i to razlog gužve u saobraćaju. Znate, Beograd, kiša i saobraćaj nikad se nisu voleli. Da, pogotovo u decembru. Hvala ti, Danilo. Vidimo se kad uđeš u
tržni centar u Negoj. Ako uđeš u Znači, da ostavimo auto ovde. Dobro, kod nas. Evo sad razmišljam. Produžavamo vaše gostovanje do 7, pošto ja ne znam kako će nam stići sledeći gost. Valjda će onda da se raščistim. Mi smo onako došli 45 minuta. No, jeste, vi ste stvarno vredni. Pravi sportista. Znaš na šta me je podsjetila ova gužva? Na nešto što se desilo za 3 dana bit će tačno 12 godina. Znaš šta je to? Za 3 dana? Aha. 28. decembra će biti 3 godine. I bi je pakao u saobraćaj. Neću, znaš ti? Pa možda kad ste se upoznali, otko znam. Nije. To u 5 ujutru je. Pa rekla da je 9. januara. Pa mjesto su obično oko januara. Taj datum je već spomenut. Ne. Niko ne zna, Nataš, objasni. Pa velika oproštajna utakmica Škrbina u Pioniru, gde su došli najveći evropski rukometaši. A viš ti kuda nama misli idu, gledaj, niko o sportu ovde ne razmišlja. Gde je bio kaos, bio je sneg, potpuni kolaps u saobraćaju i sve. Samo što je bilo sneg od pola metra. Da, bila je oproštajna utakmica naše generacije, te što smo zajedno igrali toliko godina. Igrali smo protiv naših velikih rivala, a i vremenom prijatelja. Da li je moguće da ima 12 godina? Koji su došli da nas ispoštuju i igrali smo utakmicu tu protiv njih. To je naša zadnja utakmica u reprezentativnom dresu. To je toliko davno da ne postoji više ni na YouTube-u. Hteli smo da nađemo neki snimak ili nešto da pokažemo. Pa tu smo pobedili, neđe da opovedi. Zvali smo ima mama, ali u drugoj kući, u drugom stanu. Sve smo se mi razpitali. Znači, pobedili smo, neđe da opovedonosni go. Ne znam. Na oproštajnom smo pobedili. Ali tačno, Škrbo, da ti imaš porodicu koja te je pratila po tvojim utakmicama. Je li to uobičajeno u stvari da imate tako neke obožavatelje, nemačka porodica koja ide za to na tvoje? Oni su meni sad postali veliki prijatelji. Oni su iz grada Nothorn, u kom sam ja igrao 2 sezone. I tamo smo počeli da se družimo. U stvari, naše druženje je počelo tako što su oni hteli da razgovaraju. Mi smo se viđali tamo na utakmicu u tim VIP salama, pošto u Nemačkoj je ono, posle utakmice obaveza da ideš u VIP salu gde dolaze sponzori i onda posle toga ideš u onaj kela, kako oni zovu, podrum, gde su oni navijači kao fanovi. I mi smo se tako viđali, međutim, jednom je ta gospođa rekla da bi ona htela da razgovara sa mnom zato što hoće da ide u Srbiju. To je bila 2000. godina. Mi smo igrali utakmicu kvalifikacijnu utakmicu u Nišu protiv Norveške i ona je htjela da ide da gleda tu utakmicu. Tad je punila 50 godina i muž je rekao da će da je pokloni putovanje. Ona kaže, ja sam proputovala ceo svet i sve što sam videla je to će da gledam tu utakmicu. I tad smo počeli da se družimo. Znači, ti ljudi su dolazili na sve bitne utakmice koje sam imao u Barceloni, u Nemačkoj dok sam igrao. Sad se družimo. Pravi grupi, kao u rock bandu. Sad se družimo, oni dolaze 2 puta godišnje u Valenciju. Sad dolaze u Graz na Evropsko prvenstvo da gledaju našu reprezentaciju. Inače, kad je bilo Evropsko prvenstvo ovde u Srbiji, oni su došli da gledaju Evropsko prvenstvo. To je bilo 2012. Ja sam već prestao da igram, ali sa mojim dresom. Oni su bili na toj opušti. Kako izgleda život danas? Evo, pričamo sve vreme o tim fenomenalnim danima, o tim velikim uspesima zbog kojih smo vas svi obožavali, svi voleli. Evo, Nataša je pomenula te 90. kada ste vi za nas, zajedno sa ostalim kolegama, sportistima, stvarno bili ti neki zraci u crnilu ovde. A kada prestane Nedeljko ta aktivna karijera, je li teško pronaći sebe mimo aktivnog sporta? Pa iskreno rečeno, meni da. Ne odmah, u prvom trenutku, jer završetkom te karijere, da kažemo, sam jednostavno dozvolio sebi da se malo i opustim i raspustim. Dosta sam koristio vremena da proputujem i obiđem neka mesta, konkretno najviše u Španiji gde sam igrao, koja jednostavno nisam bio u situaciji da ispoštujem, da kažemo tako, iz prostog razloga što su te profesionalne obaveze bile takve da nije bilo ni vremena, nije bilo ni... Koliko je trajao taj tvoj period? Pa jedno 4 meseca sigurno. 4-5 meseca. Dobro sam se ugojio. Od tada se ne vraćam na normalu, ono što se kaže. U Beogradu, da kažemo, naredne 2-3 godine isto sam tako malo opušteno jedan period proveo. Ali sam konstatovao da će taj period vrlo brzo proći. Malo sam se posvetio tom trenerskom pozivu, da kažem, završao sam diplomu te 2 godine tamo u Španiji. Par puta sam pokušavao ovde u Srbiji da u nekim klubovima radim. Sve je to malo teže išlo i komplikovano. Tako da čovjek ima previše slobodnog vremena na neki način i samim tim dolazi do
do razno raznih razmišljanja u glavi, malo nekih opterećenja, nervozica, ali generalno moram priznati da posle toliko, da kažem, s jedne strane i prelepe karijere, ali bilo i napornih trenutaka, sigurno i discipline u svemu tome, čovek rado dočeka i doživi da nema tako nekih striktnih obaveza i onda može i da se uživa jako lepo. Ajmo sad na nešto što je možda trebalo da bude, pošto smo mi novinari ovde, da bude početak našeg razgovora, ali nismo hteli, hteli smo da počnemo prijateljski, a to je nešto što se dešava od juče, zapravo vest, SMS koji si dobio, kojim si obavešten od selektora da više nisi pomoćni trener reprezentacije. To ma nekoliko dana pred početak prvenstva. Pa dobro, nije. To je za novinare i za javnost stvar koja je nova, da kažemo, i pred početak. Mislim, taj detalj se odigrao 30. oktobra. Međutim, ja tome nisam toliko ni pridavao značaja, niti je to normalno da se sada oko toga toliko raspravlja i da se neko bavi s tim. Znači, možda je taj način na koji on to uradio obaveštenjem preko poruke nije korektan, ali to su stvari koje se jednostavno dešavaju u sportu, i smene i postavljanja i odabiri da li igrača, da li uprave, da li trenera. To je sasvim jedan sastavni deo našeg posla, da kažemo, i života u tom poslu. Tako da ja previše tome nisam pridavao značaja. Problem je jednostavno nastao što je jedan razgovor koji sam ja obavio sa jednim našim prijateljem, vašim kolegom Dejanom Prlinom, pre dva dana, on je mene pitao da li je to istina. Ja sam rekao, jeste istina. Pa šta, kako, pa ne znam šta ti kažem. Rekao, nije bilo nekih konkretnih razloga, nema ni konflikata, ni svađa. Što se tiče nekog konkretnog razloga, niti sam se ja bavio da saznajem i da kopkam, da pitam zašto. Ja sam... A nisi ni pitao zašto? Ne, ja sam na tu poruku njegovu prećutao, prihvatio to kako jeste i smatram da jednostavno je na njemu da on, ako uopšte smatra da treba da iznese razlog, da on to obavi. Ako ne, opet je sve u redu. Pa su njega pitali novinari nešto? Pa ne znam, ne znam stvarno. Ali mislim da sada u ovom trenutku nije uopšte ni moment da se čitava javnost bavi sa tim stvarima. To, ponavljam, to je sastavni deo sporta i profesije. Postoje mnogo bitnije stvari, a to su obaveze koje imaju naši reprezentativci u ovom trenutku zajedno sa njim kao trenerom i selektorom koji ih je odabrao. Znači, moraju da se posvete u miru svim tim obavezama i da spremno i kvalitetno izađu na to takmičenje od kojeg, naravno, svi mi očekujemo bolje rezultate nego što su bili do sada u rukometu. Ti ostaješ deo tima, u stvari, iako nisi. Naravno, ja sam deo porodice, da kažem, jer to je sport kojim sam posvetio cijeli svoj život, kao i moja porodica, koja je, kako kaže Dragan, bila podrška i meni u celom tom... I imamo i ovu reprezentaciju. Sad pa bukvalo, da, to sam htjela da kažem, kao funkcioner Saveza, šta kažeš? Pa ne, za mene je to jasna situacija. Mislim da u Savezu isto na to komentar može samo da bude da je selektor taj koji bira svoj tim i selektor je taj koji odlučuje ko će s njim biti. A da li ovo može da utiče na naše šanse, to što se dešava 10 dana? Pa to je ono što mislim da ne bi trebalo da utiče, jer to nije sad detalj koji može da možda se previše priča o tome, kao što Neđa kaže, u odnosu na ono šta to znači. Ja sad ne verujem da to može da utiče na ekipu, da ih poremeti toliko da sad to... Jednostavno nije to ništa što je nemoguće da se desi u nekom sportskom kolektivu i za nas u Savezu je to situacija jasna. Znači, selektor je taj koji bira svoj tim. Nadamo se da neće, a ako ne pokažu rezultat, uvek mogu da kažu to je zato što je Neđa otišao. Neđa otišao, izvini. Na kraju krajeva, koga nema, bez njega se i može i mora. Znači, u ovoj priči, sportskoj i profesionalnoj, na takvom nivou internacionalnom, znači jednostavno nema mnogo razmišljanja i mnogo tugovanja i analize u tom smislu. Znači jednostavno pred momcima su obaveze, utakmice su dan za danom, oni moraju da budu jednostavno potpuno opredeljeni da daju svoj maksimum i da naprave što bolji rezultat. Na kraju krajeva igraju pod imenom Srbije, za grb Srbije, a posle toga se pojedinačno zove svako kako se zove. Ajde, vidjet ćemo kakvi će biti efekti ovog poteza. Evropsko prvenstvo se održava u Austriji i u Švedskoj od 9. do 26. januara. Znate što vi sad imate obavezu? Uzmite te rekete. Da se igramo malo. Ajde. Igramo.
Još nekoliko dana ovog decembra igramo se i pobeđujemo za Music Art Project. Znate već dobro, platforma za mlade koji nemaju dovoljno sredstava da razvijaju svoj muzički talent. Lepo nam ide za sada. Skupili smo 160.000 dinara zahvaljujući SBB fondaciji. Danas će Neđa i Škrba da vam obezbede još 10.000 dinara. Treba samo da odgovore na neka užasna pitanja. Da. I moraju da budu potpuno iskreni. Spremili smo. Mislim, za decu, tako da... Da, da. E, ajmo ovako. Upravo, u stvari, sad sam jednim delom si odgovorio na prvo pitanje. Da li ste sujeverni i da li ste imali neke rituale pre svake utakmice? Sad treba pokažemo se. Da ili ne, da. Jeste. Od tebe smo čuli patike, slučaj patike. Ja sam imao ritual da ne menjam ono što sam radio, recimo, jednu utakmicu kad sam dobro igrao i kad smo pobedili. I da to ne menjam do sledeće slabe utakmice, da tako kažem. Tako da, recimo, ja grickam nokte, ali onda, recimo, nisam grickao nokte, pa onda mi nokte budu dugački zato što redovno dobro igram. Pa dobro, imaš i grickalicu za nokte. Da, ali to je ovaj... Ali to remeti onda, remeti to što... Znači, nije mogu da nokti da se sve... Koliko su ti bile i najduži nokti, koliko su dugo se igrao, dobro. Znači, mogu sam da ću popova. Ženskih, jel? Da ti ispadne lofta, ako tebe remeti... Mogu si da grebeš po terenu. Ja sam imao trip, da kažemo tako, da bar dva puta vežem komplet patike, odvežem i zavežem ponovo, jer sam stalno razmišljao, jao, šta ću ako izvrnem zglob? Šta će onda? Onda sam tako proveravao, stalno odvezivao i vezivao. Pored toga, sam se uvijek trudio da zadnji izađem iz slačionice na zagrevanje. Čak i po povratku u slačionicu sa zagrevanja sam se opet trudio da zadnji izađem iz slačionice. Ne znam zašto. Ali to je bilo to nešto tvoje. Ali tako mi je bilo taj neki trenutak. I da zakasni ono. Trenutak samostalnosti i mira. Taj možda kratki trenutak, ali i meni je mnogo značio. Da ostaneš sam. Da li pevate dok se tuširate? Nijedan i drugi. Dobro. A da li ste nekada pomislili bolje da sam trenirao fudbal ili košarku? Da. A je, šta? Pa i fudbal i košarku. I fudbal i košarku. Pa ne. To su recimo ono razmišljanje, ali to je ono razmišljanje. A što bi bilo bolje? Zašto si tako mislio? Pa zato što su recimo tamo kad smo bili u Španiji, pa sam bio u Atletico Madridu i sam igrao rukomet, a družio sam se sa fudbalerima Real Madrida, pa sam video koliko oni treniraju, koliko su oni tamo zvezda i koliko oni zarađuju novca. A mi smo tad bili, naš klub je bio taj u kojem sam ja igrao pre bankrotu, tako da nas nisu ni plaćali redovno i to. I onda sam gledao njihove treninge i video sam da ja u stvari sam u mom sportu mnogo bolji nego što su oni u njihovom, ili toliko dobar kao što su oni u njihovom, da treniram više od njih, jer su njihove treninge u odnosu na naše mnogo, mnogo slabiji, ali njihova primanja i njihov status je bio mnogo veći. Pa da, ali zamisli kad je igrao u rukometnom klubu Barcelona, na primjer, a tu ti je fudbalski klub Barcelona. Znači, tu je fudbalski klub i sad ti tamo se, ne znam, medicinska služba je bila ista u kojoj se masira, ne znam, Ronaldinho i ja. Samo što je razlika između njegovog konta i mog konta. Bilo je tu nekih nula. Ronaldinho, da se menjamo. Da li ste ikada tokom celog dana nosili majicu na opačke, a da niste primetili? Ne, ajmo na sledeće. Mi smo uredni momci. Čekaj, nešto sad mislim da će biti. Da, jeste li nekada pokušali da izbjegnete saobraćajnu kaznu na račun svoje popularnosti, da vas prepozna policajac? Čekaj, je moguće? Ne. Ovo je očekivano, ali ovo, kako ne? Nikada nisam zloupotrebio, da kažemo, to što sam poznat, da se istaknem da bi to iskoristio. Ali na kraju krajeva uvijek se svede sve na to, odnosno često se svede na to, zato što nas jednostavno znaju. Prepoznaju i kažu ajde, je li to? Nikada nismo se isticali, e, znaš ko sam ja, molim te... Ne, ja sam nosio dresove, zastavice, kalendare, postere u kolima za svaki slučaj. Ja sam mojeg komšiju i ocu saobraćajca koji je uglavnom uvek tu bio na dočelu, mesecima jurio da mu nabavim neke jakne sa grbom, pošto je on malo krupniji i veći. I uvek sam nosio u gepeku i nalazio sam ga da mu dam i dres i tu jaknu. Da bi mogao da se... I uvek je bio simpatičan, uvek je bio... Njega se suprotno, on juri saobraćajca. E, a imam još dva pitanja. Da li ste nekada izašli iz kafića ili restorana da ste zaboravili da platite račun? Ja... Da. Kako?
Pa to je bilo, bio sam jednom na to je bio neki splav nešto uveče, bilo onako, leto je bilo i bila je van sezone, naravno nije bilo to utakmice i to. I bila je neka gužva, neka ova, kako se zove, frka, sad ne mogu setim tačno šta je bilo, da li neka tuča, da li neka pucnjava, nešto je tako bilo. A, pa vi ste izbrisali sve. I sad ono, ali to je trajalo 3-4 sekunde, 10 sekundi i posle toga se opet ugasila svetla, opet muzika dalje, ljudi ne idu odatle. I dolazi konobar i kaže, ajde, kaže, idi, sad će da dođe I sad će dođe valjda policija da radi uviđaj, onda će to da traje dugo, tako da nećeš moći da izađeš, bolje ti idi odmah. I ja odem. Sutra dan me zovu prijatelji neki moji, kažu, je našta, kao, nema smisla, kao, ti si noći bio u kafiću, otišao, nisi platio račun. Da. E, imamo još jedno za kraj. Da li vam se nekada desilo da veoma privatnu ili bitnu poruku pošaljete nekom drugom, na pogrešan broj? Na mnogo pogrešan broj. Onako, a da nemaš opciju cancel, da. Da. I ti si više kada, dobro da ne pitamo onda. Znači, meni se desilo sinoć, recimo. Sinoć? Sinoć sam, pošto je u Španiji badnje veče, danas Božić, pa sam slao čestitke i onda sam poslao pogrešnoj osobi čestitke koja ne da nije očekivala od mene, nego je, mislim da je pala sa stolice kada je to vidjela. La osoba ili la ženska? Ne, la ženska. Pa pala sa stolice. I onda sam ja to brže bolje izbrisao, a onda mi je stigla ponovo poruka i kaže, a zašto si izbrisao? Da me brišeš. Nisam se tebi nadao. I onda čak i zanimljivo je. Ništa, onda sam ja napisao kao srećan Božić. Sveti badnje veče. Kod tebe je bilo nešto ovako zanimljivo? Neka to ostane mala tajna. Među nama. Među nama. Među nama. Ej, momci, hvala vam da vidimo. 10.000 dinara i od vas će ostati ovog meseca. Nosimo Music Art Projectu. Dakle, hvala vam, genijalni ste bili, divni ste bili. Hvala vam na pozivu. Hvala, baš je lepo što ste bili kod nas. I ostanite među nama, vraćamo se za koji minut. Hvala.